Ćima, evo ljudi moji, evo nas ovdje, sushi bar, Frankfurt, pojma nemamo šta jedemo, ali nešto jedemo. Za Bosance ovo nije zato jer ako mislite da će se najesti ovdje, nećete se najesti ispod 100 eura. Sve je nešto bljutavo, miriši na ribu, ali ne onu ribu što vi hoćete, to je ova druga riba. I tako ja i ovaj moj rođak i Oliver što je kupio Kineza telefon, veseo, vidi ga, dobio je nešto pored. 100 eura ljudi, 100 eura, gdje ima u Sloveniji kup, nema. I tako mi došli na suši, gledajte ljudi kako to izgleda, vidite. Rođo, say hi to my YouTuber. Ej! Ja sam Dino. Evo ga. Dino. Ja Dino, evo ga, onaj sada. I ljudi, moji viš tako to idemo. Ja sam kupim. Ovaj sam kupujemo nešto, evo ovo je 6 evra. Ovo je 10 evra, ovo je 5 evra i tako mi bomo probali pa delati sushi, tako da pozdrav, kratki vlog iz Frankfurta, sushi bar, živjeli youtuberi, ajde.